Ugledni američki investitor i milijarder Bill Ackman uputio je dramatično upozorenje u vezi sa carinskom politikom Donalda Trumpa. U nizu objava na društvenoj mreži X, Ackman je poručio da Sjedinjene Američke Države, ukoliko hitno ne promene pravac, idu ka samonametnutoj ekonomskoj nuklearnoj zimi koja bi mogla da ima razorne posledice po globalnu ekonomiju, ali i po milione američkih građana. Bill Ackman jedan je od najpoznatijih menadžera hedge fondova u svetu finansija, osnivač i Na naslovnoj strani Politike Macutu stižu podrška i pohvale za hrabrost od jednog dela javnosti, i to velikog, dakle, kada je reč o broju ljudi. Na naslovnoj strani Večernjih novosti priča takođe o Macutu na premijeri, već ga očekuje 5 izazova. Dakle, ključni su strani Blica, Ivica Dačić o Branku Ružiću. Ja nisam išao u protest kad su možda njegove ruke bile krvave zbog ribnikara. Dakle, novi i predložen kao neko ko može da doprinese dijalogu u novoj vladi. Biće još onih za čijem ime se u politici nije čulo, to je najava već rekla, ali da ponovimo, jedan od njih je muzikom proslavio Srbiju u svetu. Znate li kome je posvetio hit Bele ruže? Na poslednjoj sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, ja o tome pričam. Da, koja se nalazila to vreme na tom meri. Ako se tim temama bavite, nemate prostor da u toj temi ne učestvujete i da se borite za to. Baš zato što se sada vade i stavljaju u fokus na izjave pojedinih kolega koji su... Treba čuju eho i naroda, ne samo oni koji ih podržavaju, nego i oni koji vas ne podržavaju. Često vas boljim čine oni koji vas ne podržavaju, jer na taj način možete da učinite da budete bolji nego što jeste. Mislim da treba da bude efikasna vlada. Mislim da bude manja, kraća. Društvo leči, svi zajedno. Ukoliko je svima zajednički interes da se društvo leči, onda moramo da razgovaramo. Makoliko se ne voleli ili ne slagali, moramo, kao što je gospodin Galić rekao, naći zajedničke imenitelje koji će nas spajati, da tu napravimo neke karike lanca, a da posle sve ono oko čega se ne slažemo kroz vreme pokušamo da nađemo negde minimum zajedničkog. I Branko i Ivica jesu potrebni Socijalističkoj partiji Srbiji. Vidjet ćemo kako će se dalje razvijeti, ali zaista verujem da ćemo naći način da to preskočimo. A ovih 6 meseci, u stvari, šta treba da se desi? Ovih 6 meseci... Pa ovo ste doveo do ove situacije u našem društvu u kojem smo mi trenutno. Recite mi, molim vas, dakle, razumem ni 4. zahtev, a onda se stavljaju i oni tamo su zaokružili u nikad većem broju Trumpa, predsjedničkog kandidata, pa ima reći, pa znate šta, mi smo u stvari sve vreme želeli da radimo. A to traži da vi organizujete zdravstvenu službu tako da svaka trudnica može da ima svoju zdravstvenu negu kakva i treba. I onda je